Everybody get up. I u pozdrav ljudi, Anja ovdje ljudi, danas ćemo igrati Roblox Dressing Up. I mi se oblačimo po temama sa casual. Nemam pojma šta to znači. Tako da mi za ovo nećemo da se takmičimo, nego kad prođe ovo. Da vidim kako su se ljudi javili. Da vidimo kako su se oni oblačili. Den Lighten. Mene su prikazali. Evo. Ovo mi se sviđa. Mislim da će ova pobediti. Mislim da će ova pobediti. Edava! Ja 100% nisam pobedila. Tek smo počeli snimak. Ovo je pobedio. Ova lepa kombinacija bila, moram da kažem. Za malo nisam umrla. Šta je teba? Daj mi tebu! Daj! Vidi tamo. Nemam pojma šta je to, tako da ćemo vidjeti tamo. Da vidim kako to izgleda, kako se piše. Vintage. Vintage, ja sam napisala. Ne piše se odvojeno! Znači cvijeć. Znači skin color ovako girl. Nećemo to, uzet ćemo ovu kosu pošto mi lepo stoji. I uzet ćemo nešto cvećno. Tako da kažem. Znači cveće. Rep, može. Može. Da vidim kaja dalje stoji. Ovo tu. Ne tu. Ova kosa stvarno nisam. I stvarno mi ističala i rep. Znači, idemo da uzmemo ove cvetove. I idemo da se obučemo nešto cvet. Idem. Znači, da probamo ovo. Ne. Ovo može. Idemo na face. Nešto cvetno. Evo.
ovo, idemo na hec. Da vidim. Idemo. Ne mogu ništa više. Dobro, onda je to. Kako smo se lepo obukli. A ovo tu ništa nije lepo, samo da znaš, ni smiješno. Ja sam lepša od tebe. Čuješ lepše? Sad ćemo da vidimo koliko snimam. Tek 5 minuta. Idemo sad na našu prvu izbor lepote. Kako se ova obukla? Stvarno me zanima. Dođi da te vidim. Idi na bazen. Dođi! Idi na bazen. Dobro, idem ja na bazen. A ti kako hoćeš? Ja idem na bazen. Ali prvo želim da vidim kako su se ovi obukli. A obukli su se nikako. Bože. Ovo nije loše, baš je ružno. Ovo je ružno. Idemo. Whoa, everything looks great. Everboy. Ja ću sam pored dole. Zezam se dosadno je. Idem na bazen. Idem. Ovo sam. I onda plivam. I da vidimo ko će pobediti glasanje. Ovo sam ja. Lepota. Znači ovdje ja ću glasati za ovu lisicu. Pošto je jako smiješno i lijepo. Ljudi, ja ću snimati i Minecraft preživljavanje, Roblox, Kim Kardashian i ne znam još neke tako stvari. Mada nemam pojma. Idemo da vidimo ko je pobedio. Ovo je pobedilo. Ti mene zezaš. Dobili smo onih 20 vinti. Isto. Uzet ćemo ovaj šešir. Ma nećemo ovaj šešir. Uzet ćemo to, ostavit ćemo facu, samo ćemo naći drugi šešir. Uzet ćemo reč. I da vidimo šta još ima. Idemo dalje.
Dalje. Dalje. Dalje. A, čekaj. Dalje. Dalje. Da vidim koliko snimam. Tek 10 minuta. I to bi bilo to za ovu epizodu. Nismo snimili do kraja ko je pobedio. Ali dobro, nastavit ćemo drugi put. I to bi bilo to sve. Bye bye. Zdravo, Anja. Subscribe, like.